Pa ne znam kakav mi je pedikir. A vi što sam ja prekrila, izduzimo se prekri. Teramo da se izuvam Marina sa svojim savjetima. Nemam pojma, ljudi, šta je smislila, šta god daje, pratim, pa kud me odvede, odvede. Aluminijum nam je tema današnja. U stvari, zašto sve možemo da ga koristimo? Ima razne namene. Za početak, stopala, zato smo si i izule. Dakle, stavite prvo pile, ispečete, pa tu foliju uzmete i stavite stopala u njega i budu mwah. Može. Da. I onda vam uvek miriše onako na piletinu, da. Može, može, praktično. Ti uvek dodaš jedan bonus. Da. Šlagvort onako, da. Ali bude samo za jednu stvar, da se može. Multifunkcionalna folija, dakle. Može. Evo ovako, za noge, na primer. Kažu da je dobro da se uvije, evo, neđe nam priča, u kesu da se stavi noga preko noći, pa onda vam budu mekana stopala. Ali, mnogo je bolje u foliju, jer folija čuva toplotu. A prije toga, možete da namažete neku hranjivu kremu ili kokosovo ulje ili šta je već ovo. Mešamo na noge ili na foliju? Ne, na noge. Mažemo noge. Mažemo noge. Kokosovo ulje i... Ili kremu, sve jedno. Ja ću kokosovo ulje. Ja sam kremu. Ja sam kokosovo ulje. Dobro, bolje je kokosovo ulje, to prirodno jeste. Slažem se. Znači, namažemo lepo pete da nam budu mekane. Jer nekad kad ih onako gulimo, ne možemo ni skroz da ogulimo kako treba. Mnogo je bolje kad samo mekšaju. Ja, klizi, pa čekaj, što da radim sad? Mogu da stavim na... Sad staviš noge. I uviješ. I uvijem noge u foliju. I tako bi trebalo cijelu noć da stoji. Drži toplotu mnogo bolje nego kesa. Cijelu noć da drži noge u foliji. Što ti fale? A ti si po jednu, a ja dvije. Da, da, pojedinačno. Možemo i da se šetamo. Evo, verujem da jedva čekate da držite cijelu noć noge u foliji, jel da? A toplo je, ako je nekom hladno u stanu, čuva toplotu. Dva u jedan, bude vam toplo i imate najlepše pete. Znaš da kažu ono, čizma glavu čuva. U stvari folija. Folija, da. Lažni ljudi. Ima i onaj babski recept, u stvari da je za zdravlje dobro da se tako zagreju noge. To nismo hteli da pričamo, ali eto. Nametnulo se. I obavezno ovako obucite neko belce, haljinu. Onda još bolje. Pa meni je baš okej. Ma tako da ne. Udobno je, prilagođava se. I svakako jeftinije nego da idem u salon neki. To. To jest. Prespavaš tako. Kako i oni tamo nas uvijaju sve i svašta? Pa jeste, isto ti je to. A sve možeš sami. A možemo i sami da se uvijamo, pa da. I brže je, i praktičnije je. I sad možemo da glumimo vanzemaljca. Da, meni se sviđa. Kao papuče, oni detonili? Da. Mislim da smo odlične. Dakle, do sutra budite u ovome. Do sutra. Mi ćemo da ostanemo makar sad. Daj ruku ako ti treba. Moderno, moderno, tako da ne. Dobro izgleda, pa niko nema ovakve. Ma sigurno, niko može da prošetate u pokom šiluku. Misleće da ste trendseteri. Možete i do prodavnice. Vraćam se, vraćam se. Da, zašto je još dobra folija? Kažu da je dobra da pojačava od ovog rutera za internet signal, da je onda jači. Ako stavite, znači gdje vam je naslonjen ruter, vi tu negde stavite foliju i jači je signal. Eto, to je jedna funkcija. Odlično, proverite odmah. Da, proverite da li radi. Ako vam je dovoljno dobar domet, vi stavite aluminijumsku foliju. Eto. Zatim, ovo je kada nemate onaj abažur na lampi, pa vam je mnogo jako svetlo, onda možete od folije da napravite ovu jednu kao kapicu. Mi smo ovo napravili na nekoj čaši, znači bitno je samo da se napravi taj neki oblik da je unutra prazno. I izbušili smo rupe. I onda, znaš, imaš ono romantično kad uključiš sijalicu, a ono ti svuda pomalo, pa lepo je. Da, to može biti sjajno. Može, da. Ne izgleda lepo, ali može... Ne izgleda lepo, ali je funkcionalno, da. Da. Takođe, za oštrenje makaza je super folija. Eto da, to je stvarno korisno. Jeste korisno. Ovo drugo je korisno, ali ovo je sigurno korisno. Da. Ovo na nogama je najkorisnije. Pa jeste, ne u pravu si. Smešno izgleda, ali jeste. Dobro. Onda, ako hoćete da usmerite svetlost
kada upalite sveću ili hoćete vam bude jača, vi isto možete da stavite foliju u jednom dijelu i onda će da baca svetlost. Gde će da baca svetlost? Pa sad nemam mrak da ti pokažem, ali kada uključiš, onda će da ide na tamo svetlost. A. Da, eto može i to. Romantično. Ja, to je romantično, da, ali ako vam nestane struja, valjda neće. Da. Onda ovo, ne znam da smo ovo pokazivali, one loptice koje se stavljaju u veš mašinu. Mislim da jesmo, možda nekad davno. Mislim da smo pokazivali sa ovim lopticama, teniskim, ali mogu da se naprave i od folije loptice. I onda kažu da vam uopšte ne treba omekšivač za veš, zato što ta aluminijumska folija omekša veš. Jel? Ovaj, da. Nešto se tu desi. Nešto se dogodi. Šta se dogodi? Čiribu, čiriba. Razelektriše se. Kaže Vesa, razelektriše se. Da. Tako je. Dobro. Ako želite razelektrisani veš, koristite loptice. To jeste. Ovo je bio vesni savjet da se zna. Da. Dobro, valje probati mi kad se ne znam. Ja, moja mama kaže da to radi. Da radi, ja? Da. Ja onako ne koristim omekšivač, tako da probat ću onda. Probaj sa lopticama, da. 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 Evo, čekaj, onda su u vešu. Onda kafa, čaj da vam budu topli. Ove, isto možete da uvijete u foliju čašu i održava temperaturu, ona je super zbog toga. E, ja to radim često sa flašicom, kada hoću da mi ostane toplo unutra ili čajić ili mleko, pa i ajdem negde napolje, i pogotovo kad je hladno, i onda umotam fino. Imam ja i one futrole prave, ali ja još dodatno umotam i stvarno drži. Drži, drži teplotu. E pa dobro, super, i to je funkcionalno. Šta nam je sledeće? Da, ako hoćemo da povećamo temperaturu, pored nekog grejnog tela iza radijatora, ovaj, na primjer, ili grijalice, stavite takođe foliju, ovo smo oblepili, možete i na zid, možete i tako na neku dasku i onda se takođe svetlost širi kroz celu prostoriju. Misliš toplota? Svetlost, sam rekla. Da, rekla si svetlost, samo ne znam. Onda, ako vam treba da pravite neko jelo, a ovaj, prevelika vam je činija koju imate, možete od aluminijske folije da napravite jednu malu činiju na pola i tu da sipate ručak i tako da ga ove ispečete. Da, da ne biste... Evo, ti si napravila, bukvalno nema ništa unutra, samo od folije. Da. Može i to. I takođe može za ove neke sosiće ili kad nemate neku dodatnu činiju, može takođe od aluminijumske folije da se napravi. Sipate. I sve bi bilo dobro da smo krenuli od ovoga pa došli do nogu. A ne obrnuto, pa ovde, ajde. Da, vi stvarno. A nećemo ovo stvarno da jedemo. Nećemo, to je onako iste kao rok, pa smo našli neku staru hranu, ne brinite. Eto, to je to. To je to, odlično. To je to. Ajmo. Za početak, da vidim rezultate našeg modnog trenda. Ko će foliju za noge? Može, evo, prosledi dalje, umotavajte. Evo i kreme, kokosova ulja.